U Srbiji se samo rezultat priznaje i posle dve ovako velike medalje iz Londona i Rija jednostavno ne možemo, ne smemo da stanemo na tome. Da bi ponovili ili pojačali uspeh, mi moramo da radimo na mlađim uzrastima i krećemo sa našim klubom, koji ja mislim da je danas obuhvatio preko 100 takmičara samo iz našeg kluba. Tu su uzrasti bukvalno od 7 godina pa do senjora koji su još uvek aktivni. Hrabrost i želja uvek postoje, rezultat mora da se pokaže. Više puta smo potvrdili da se razumemo u ovaj posao koji radimo, ali ja sad to želim da proširim i na ostale beogradske klubove koji žele da prihvate naš program i žele da decu uključe u naš projekat, kao i na klubove iz Srbije koji isto to žele. Naravno, ima dosta klubova u Srbiji koji imaju svoj kvalitet i zaista mnogo toga znaju i onda ne želimo da uopšte uplićemo se u njihov rad i njihove programe, ali želimo manjim klubima da pomognemo, da im pokažemo način na koji se radi, jer ovo sve što sad radimo na ovim treninzima je ono što je aktualno trenutno u svetu i ono što je u skladu sa novim pravilima koje su usvojena. Na ovom projektu ne radim sam, sa mnom rade svi moji treneri koji vidite ovde, kao i naš PR Tanja Tanacković. Pokušavamo da ovo i medijski raširimo, jer nije dovoljna samo naša želja i znanje koje je neosporno da u neku meru imamo, već je potrebno i pomoć prijatelja, u ovom slučaju nekih sponzora koji bi omogućili ovoj deci pravilan razvoj. Mi sve što možemo mi dajemo iz našeg kluba, ali verujem da je ovo toliko široko i važno za zemlju da će imati podršku i drugih institucija. Nama je sada sa 100 i nešto takmičara krećemo. Planiramo da ovaj projekat rašimo na 200 ljudi iz Srbije, najboljih i najtalentovanijih, i to planiramo da držimo do 2008. godine. Uz projekat postoji još neke ideje koje će se, nadam se, realizovati od iduće godine. To je da iznajmimo nekoliko stanova u Beogradu koje ćemo finansirati i gde ćemo decu iz unutrašnjosti dovesti da žive. Srednju školu će pohađati u nekim školama Beograda. Probat ćemo da im rešimo i pitanje i stambeno, i prehranu, i redovan trening. To je nešto što sam ja planirao i pre Londona, ali evo sad je moment da 2017. kad imamo malo više vremena da se bavimo svojim klubom i nekim, da kažem, drugim obavezama, da i taj projekat aktiviramo, jer vreme leti i Tokio će doći jako brzo. Za Tokio već imamo afirmisane sportiste, ali za 2024. sad je pravi moment. Pa, evo, ovaj naš mlad projekat koji je tek počeo, znači ovaj drugi zajednički trening, prvi su se odazvali iz opštine Novi Beograd, Hala sportova, koja nam je dala na raspolaganje jednomesečno korišćenje u terminima koji nama odgovaraju. I prvi klub koji se priključuje u našem projektu je Taekwondo klub Pobjednik iz Beograda. Mi verujemo da ćemo imati podršku i drugih institucija, drugih klubova, a rezultati će reći da smo radili ispravno ili nismo. Pa da, mislim da to je prvobitna ideja koja je Dragan Jović mislio zajedno sa trenerima kluba, jer treba uvek misliti u napred. Kad završimo karijeru i Tića i ja i da kažem i ovaj stari deo ekipe, uvek treba tražiti mlade nade, zato je osmišljen ovaj trening jednomesečno u Hali sportova, možda će čak biti i češće, ali naravno uvek treba gledati klince, talente, izvlačiti, da kažem, najbolji kod svih njih i naravno ulagati u svu tu decu. Pa prisetio se iskreno, ja sam ti rekao malo pre, nikad nisam ovako mala bila, ja sam sa 10 godina počela, ali stvarno uživate gledanje ove dečice, jer jednostavno vidi se kako i oni uživaju u treningu, kako rade i kako vole ovaj sport, i mislim da je to za mene prvenstveno pravo osveženje kad ih vidim ovako. Skroz drugačiji ambijent. Mi smo, da kažem, imamo tu, ja volim strašno naš klub u Nikodiju Miloša, to je ovek se zove, malo nam ograničava kretanje, malo nam ograničava trening, jer ipak imamo stubove na svakih 5-6 metara, a nama je borilište 8x8 metara. I jednostavno to nam, da kažem, malo kvari taj deo treninga, ali kad dođemo ovde ipak je sve prostranije, imamo osjećaj pravog borilišta i to je ono što nam je najbitnije. Iako mi je drago prvo kada vidim da možemo svi zajedno da treniramo i da ima dovoljno mesta za sve nas. Ja sam počela da treniram sa 4 godine i imala sam isto godina koliko i oni sada, tako da se prisetim tih nekih starih dana i kako sam bila i ja. Tu je sada i moja mlađa sestra koja trenira, tako da mi je jako drago da smo svi zajedno ovde. Pa mislim da je ovo zaista sjajan projekat, ne samo za naš klub, već za celu Srbiju i sport uopšte u Srbiji. Taekwondo je počeo da se razvija i dosta ljudi je saznalo za taekwondo. Ja se nadam da će nam se i ostali klubovi možda narednih meseci pridružiti na ovim treninzima, da ćemo imati više sparing partnera i da ćemo vežbati još više.